Dobar dan, poštovani gledalci, pratite emisiju na kanalu Nauka i misterije. Ja sam Nemanja Oblaković, ukoliko me neko od vas ne poznaje. Moj današnji sagovornik je Goran Mitić Mita, poznati kao Mita Fizika, ujedno i osnivač kanala Oboženi, pa vas pozivam da kanal Oboženi obavezno i zapratite na YouTube-u i ispratite redovna Mitina promišljanja o stvarima kao što su ljubav, radost i uopšte svi oni eksponenti, sve one odrednice ljudske duše koje su u posljednjem periodu zanemarene, a danas ćemo i krenuti sa temom otuđenosti, krenut ćemo sa položajem čovjeka u jednom transhumanističkom vremenu i uopšte ćemo govoriti o tome koliko je ljudi, a koliko je onih sa dušom među njima. Tako da uživajte, pokušajte da naučite nešto novo i slobodno ostavite svoje utiske u komentarima ispod. Mi to sada i zvanično dobro mi došao. Iskreno već mi je malo i bolje te naša. Glupo da ti želim dobrodošlicu i čujemo se stalno i vidimo i razgovaramo. Tako da eto, još jedan susret. Još jedan susret u nizu. Evo da vidimo šta sad treba da se desi. Ti si pomenuo temu jako dobru. Ja sam također na kanalu, hvala ti na promociji mog kanala. I ja sam, poštovani gledalci, u posljednjoj toj, da kažemo, emisiji upravo obrađivao temu izlaska iz iluzije. Mi se nalazimo u iluziji kao čovečanstvo, znači mi ne živimo u realnosti i zaista je vreme da se izađe iz te iluzije. Neophodno je bilo da uđemo u iluziju da bismo doživjeli šta to znači iluzija ili maja, kako je zovu na istoku. A to je naša reč, mi isto kažemo, pusti ga, on je zamajan, znači ne živi u realnosti. E sad, iluzija ne može da se objasni, ona mora da se doživi i mi smo je, poštovani gledalci, doživjeli u punom njenom, da kažemo, kapacitetu i pošto smo to iskustvo stekli, sada je potrebno da izađemo iz te iluzije i da se zaista vratimo u realnost. E sad, kako je ta, šta su da kažemo nosioci, odnosno kreatori te iluzije? Pa, pre svega je obrazovanje koje nam je dato, jedan od izvora te iluzije, kreatora te iluzije, mediji naravno, znači od onih papirnih, od literature koja nam se daje, od raznoraznih knjiga, romana i ne znam čega sve ne, a sada imamo elektronske medije, znači preko interneta, tu su kompjuteri, tableti, mobilni telefoni, ne samo Facebooki, Viberi, Twitteri, TikTokovi, znači sve je tu prisutno. Ali isto tako su i naše religije urađene da budu instrumenti kreiranja iluzije ili maje. Poštovani gledalci, to nemojte ništa od ovoga što sam rekao da uzmete zdravo za gotovo, proverite to vi sami i jednostavno vidite kako rezonuje ono što ja govorim. To su moje otkrića, kroz moje istraživanja, a vi naravno izvršite vaša istraživanja, znači pa se sami u nešto uverite ili dokažite ili pobijte, a nemojte nikome ništa da verujete, što u principu i nije moguće da mi nekoga nešto ubedimo ako je to protiv njegovog sistema verovanja. To svako od nas treba da uradi sam. I istražujte i proveravajte. I sada, da se samo kratko o te iluzije u kojoj se mi nalazimo, da pomenemo ono što bi neki rekli dnevno-političke događaje, a to je ova priča koja je uzburkala duhove oko tog sporazuma po francusko-nemačkom predlogu i tako dalje, koji treba da potpišemo mi sa Albancima na Kosovu i tako dalje. Gde ja tu vidim iluziju? Pa i gde je u stvari iluzija? A vi sad procenite da li je to iluzija ili nije, da li sam ja to dobro sagledao ili nisam. Ono što imamo je da eksponenti, ne šta piše u samom ugovoru, znači o tome neću da diskutujem, to je zaista u krajnjoj instanci i manje bitno od onoga ko to radi i kako i za koga. Mi imamo da imamo situaciju da neki sporazum, ali to nije sad mi imamo priču o tom našem slučaju, ali to se događa i na drugim mestima na svetu. I sad imamo situaciju konkretno ovde, a kažem nije samo ovde, da neizabrani od naroda predstavnici
i jedne i druge strane, koji su tu postavljeni od strane duboke države, globalizma, treba da potpišu neki pravno obavezujući sporazum, pri tome posreduju takođe neizabrani posrednici Francuske i Nemačke, a postavljeni na ta mesta od strane duboke države, pa je supervizor svega toga su predstavnici iz Amerike koji su takođe neizabrani, a postavljeni od strane duboke države da rade taj posao. I šta vi onda mislite, poštovani gledalci, za čije babe zdravlje, odnosno za čije interese se potpisuje taj sporazum? Pa za interese duboke države. Od toga niko od ovih ništa ne može da utiče, jer su svi postavljeni, ucenjeni ili primorani da to urade. Interes ima samo duboka država, a interesi su da ona u svom grčevitoj borbi za opstanak hoće da sve moguće resurse upotrebi u toj borbi za opstanak, pa sve moguće od rudnih bogatstava, bogatstava zemlje, šume, vode, a i ljudskih resursa, mi smo samo resursi, ljudski, human resource, upotrebi za tu svoju grčevitu borbu da opstane, a neće moći da opstane, jer je po Božoj volji došao njen kraj i sada vidimo urušavanje svega toga. Tako da imamo rušenje te iluzije, ali poštovani gledalci, ono što ne bismo smeli da sebi dozvolimo, to je da i dalje smatramo da je čovek čoveku neprijatelj. Čovek čoveku nije neprijatelj, niti bio, niti sada jeste. Mi smo dovedeni u formulu podeli, zavadi i vladaj, i tako neljudski, da kažemo, demonski okretirani entiteti i strukture vladaju nad čovečanstvom tako što čovečanstvo dele, zavade, i dok se mi međusobno sukobljavamo, ubijamo i šta god, oni vladaju nad nama. Ajde da se probudimo iz iluzije i da više ne nasedamo na tu priču da komšiju, brata, koga god, zaista smatramo svojim višim ja, odnosno produženim ja, jer sve je jedno, jedno je sve. Hajte da se probudimo iz iluzije i da ne živimo više u toj priči. Tako da, mislim da je upotrebljen dobar primjer da vidimo o kakvoj se iluziji radi. I vidite da mediji ono što rade, to je samo propaganda, odnosno promovisanje straha, jer se kroz strah najlakše vlada nad ljudima. Strah možemo da pobedimo humorom, smehom, i o tome sam na kanalu Obožen i pričao. Ja mislim da ovde na Helmu nema boljih i duhovitih od nas. Sećam se samo kad se pojavio film Maratonci trče počasni krug i kad su ga videli Amerikanci. Oni nisu mogli da veruju da se na takve teme morbidne, smrt, kovčezi, sahrane groblja, krematorijumi, može takav dobar humor da napravi. E pa, poštovani gledalci, pošto mi to možemo, pošto imamo te kapacitete Bogom dane, ajde da se mi samo nasmejemo svim tim kreatorima iluzije u lice i da kažemo: gospodo iluzionisti, zamajevači i kako god već da vas zovemo, dosta je bilo, vaše je isteklo, vi ste klovnovi, mi ćemo da živimo sa našom braćom, nas ima sve manje, jer se nad nama primenjuju metode, raznovrsne metode genocida, i tu nikoga nema, nemojte da mislite da ta demonska filozofija koja se nameće kroz globalizam i kroz duboku državu bilo koji narod smatra boljim, gorim. Mi smo svi predviđeni za, ono se kaže, egzekuciju i za nestanak. E pa nemojmo da budemo glupi, nego brat sa bratom, komšija sa komšijom, ponovo, kao što je Nemanja u svom videu postavio pitanje: mogu li Srbi i Hrvati da budu ponovo prijatelji ili braća? Pa naravno da mogu. Evo, šta se desilo, recimo, sa Rusima i Čečenima? Pa bili su tu, znači, nekoliko vrlo teških i ozbiljnih ratova, da bi sada zajedno ratovali protiv satanizma koji dolazi sa zapada. Jer su verujući ljudi prepoznali gde je Bog, na kojoj strani je Bog, a gde je ono što su bogoborci koji se protiv Boga bore, i tu sad više nema, sad su hrišćani sa muslimanima neprijatelji ili ovi sa onima, ne, sad se podela vrši na one koji su zaista sa Bogom i na one koji su protiv Boga.
I tu svaka čast, znači, i Čečenima, i Kadirovu koji predvodi, ali tu su Iranci, tu su Koreanci, tu su Kinezi, tu su Indici, 85% i naravno ostalog arapskog sveta. Mi vidimo da se svet 85% priključio toj strani, a da je 15% tog kolektivnog zapada, koji je nažalost sklopio pakt sa đavolom, oni su na suprotnoj strani i njihovi mediji neprestano propagiraju, znači, iluziju, maju o tome, eto, samo što Ukrajinci nisu pobedili, još samo im malo para i oružja fali i evo za neki dan su u Moskvi. Toliko o tome kako se kreira maja. Znači, i obrazovanje, sve što smo učili je kreiralo tu iluziju u kojoj se nalazimo, i mediji raznorazni, kako god da su se nekad, makar od onog dobošara koji ono viče Achtung, Achtung, ili daje se na znanje, pažnja, pažnja, do toga da su nam i religije menjali, prekrajali, prepravljali, dopisivali, otpisivali, da bi to bio mehanizam kreiranja iluzije, stavljanja ljudi pod strah. Pa u tom smislu ću pomenuti i to da je 553. godine demokratski izglasano da reinkarnacije više nema u hrišćanstvu i imamo samo jedan život i pazi dobro šta radiš, jer ako ne slušaš crkvu, ideš u večiti pakao, a ako slušaš crkvu, ideš u večiti raj. E pa, poštovani gledalci, procesuirajte to kroz svoju dušu, kroz svoje srce i vidite je li to tako ili nije tako. Kriterijum oboženja je spajanje sa živim Bogom u sebi. Pa se nema nikakve priče o religiji, o duhovnosti, o dobroti, o bilo čemu, ako se ne povežemo sa Bogom živim koga u sebi nosimo. A on ima potrebe da priča svakog dana, da nam kaže šta da radimo. Znači, pitajmo šta to treba da radimo u ovom slučaju, u onom slučaju, za najmanju, od najmanje sitnice do onoga što smatramo najvećim pitanjima svoga života. Sad ti spomenuo i to što se dešavalo sa reinkarnacijom. Mi takođe imamo dosta nekih promena koje se očitavaju na dnevnom nivou i doslovno iza njih stoje mediji i medijski narativi koji se i menjaju i plasiraju po potrebi. I onda je uvek zanimljiv taj sindrom crnih vesti, takozvane crne hronike koja okupira sve medije. Da li je ona tu mito da bi opčinila ljude ili da im pokaže kako trebaju biti sretni što su uopšte živi? Pa to je uvođenje u depresiju i u strah. Znači, mi kroz medije neprestano, znači za postojeće medije koje su prvo imale pet vlasnika, sada valjda imaju četiri, a možda i manje, jer se to sve više i više ukrupnjava, vest je vest samo ako je loša vest. Pa to nije slučajno, poštovani gledalci. Znači, mi stičemo utisak kako je svet sve lošiji i lošiji. I samim tim nas to vodi u depresiju. A sa depresivnim ljudima se vrlo lako manipuliše i nad njima se lako vlada. Jer sama depresija je oduzimanje energije i čovek je nezainteresovan i spreman da radi bilo šta. S druge strane, tu se implementira strah. Stalno su neke nesreće, stalno su nekakve loše prognoze, bit će ovo, bit će ono, ono, utrkuju se da predviđaju šta će gore i šta će strašnije biti. Pa smo i mi imali ovde priču da groblje neće biti dovoljna i tako dalje i tako dalje. Znači, sve je to narativ koji se sprovodi po agendi koja se nameće. Nema više istraživačkih novinara, slobodnih ljudi. To je već ranije odstranjeno. Znači, iz medija su ti ljudi sklonjeni i više nema pravih, da kažemo, tvoraca vesti koji su nekada postojali. Sad samo postoje čitači vesti koji dobijaju na mailu šta da kažu i vi, poštovani gledalci, ako obratite pažnju, možete da vidite da se koriste iste rečenice, iste reči i da svi samo na različitim jezicima ponavljaju jednu istu stvar. To znači da se samo dobije najčešće mail gde se samo kaže sada radite ovo, sada pričate ovo, sada pričate ono i tu nema nikakvih vesti. Znači, veste ne kreiraju više novinari kako je nekad bilo, nego im se sad samo daju vesti i to su neki čitači koji na to pristaju da rade, čitaju vesti koje im se dostavljaju. Tako da, to uvođenje u strah takođe je za njih vrlo bitno, jer u stanju straha mi automatski postajemo glupi, jer nam se
blokira logičko i racionalno razmišljanje. I onda oni mogu da pričaju bilo šta u jednoj rečenici, da skoče sebi ono što se kaže u grlo, a da čovek koji je uplašen to ne primeti. Zato kažem, poštovani gledalci, smeh, smeh i humor, jer onaj ko se smeje, taj se ne plaši, a onaj ko se plaši, on ne može da se smeje. Tako da možemo odmah da vidimo gde se mi ili gde se neko drugi nalazi. Naravno, budite duhoviti sa merom, nemojte da ismejavate i ponižavate nikoga, nego duhovito znači da to bude za sve smešno i vidite kako ko reaguje. Tako ćete moći da vidite i gde ste vi, a i gde su drugi. A kako ti se sa druge strane čini ova takozvana preterana korektnost u govoru? Naime, sad je zanimljivo, ako si recimo stand-up komičar, više to ne možeš ni da budeš, jer postoji čitav niz ograničenja takozvanih grupacija koje više ne smeš ni da pomeneš. I baš mi je bilo zanimljivo, gledao sam pre, nisam ni gledao ceo, nego sam naleteo na onaj film Dama koja ubija sa Batom Živojinovićem, Snežanom Savić i sličnima. I onda je u jednom kadru on i inspektor Pajko, trebali su da ih zatvore negde zajedno u neku ćeliju, on kaže, šta nas zatvaraš zajedno, nismo, znaš već šta. Danas to kad bi rekao, doslovno ti odjednom vređaš nečija osjećanja, potencijalno možeš da popiješ tužbu, nisi društveno, hiljadu nekih ograničenja. Pa evo, dokle je došlo, to je zaista došlo do velikih apsurda, da ti, ne samo što mi danas ne možemo da pomenemo neke stvari, nego se sada ide unazad, pa se posmatra šta je neko nekad rekao i sad se iz duha ovog vremena sudi nekim ljudima koji su živeli u sasvim nekim drugim vremenima. Poštovani gledoci, postoji duh vremena, sve se neprekidno menja, to je četvrti zakon postojanja kreacije, sve je u neprestanoj promeni, pa se i duh, to je ono što kažu Zeitgeist, pa ima i filmovi koje možete da pogledate na tu temu dokumentarni, znači duh vremena se menja, to u Bhagavad Giti Krišna objašnjava Arđuni i kaže, ja sam vreme, ja sam taj moćni uništitelj koji stvara i uništava razne stvari u toku i predstavlja vreme. Znači, različite su energije, samim tim je i svest različita. Vi ste primetili sigurno da se na našoj planeti može jasno da vidi smena dana i noći. Znači, Zemlja rotira oko svoje ose, pa zatim rotira oko Sunca. Za to vreme, Mesec po vrlo neobičnim putanjama ili putanje rotira oko Zemlje, a poštovani gledalci, evo mi snijamo ovu emisiju vreme punog meseca, pa imamo i te mesečeve cikluse kako utiču na nas. Znači, jednostavno, sve je u ciklusima, jer nema vremena kad nema kretanja. I sve se neprekidno menja. I duh vremena se menja. I sad smo mi došli u situaciju da se sada nama zamera, ali kažem, ne samo nama šta pričamo, nego se zamera i onima koji su pričali u nekom drugom vremenu, zašto koristiš ove reči, pa ja sam, da li juče ili kada ovaj, jel beše Ricky Gervais, onaj glumac i stand-up, pa da, glumac ovaj hollywoodski, i sad on priča kako je došlo vreme sada, baš on to pominje, kako je sada, znači, nedostojno, nepravilno i nekorektno reći da žene nemaju muški polni organ, jer to je moglo nekad da se kaže. Ali sada to ne može. Duh vremena se promeni. On naravno sve to karikira, ali bukvalno smo došli do toga da ne smemo da kažemo ni da nazovemo neke ljude koje smo nekad zvali ovako ili onako, jer za Boga to je nekorektno. Sad se traži nekakva rodna ravnopravnost, što je sad neki, to su novi termini, uvodi se rod, znači sad pol više nije bitan, nego je sad jedino odlučujuće. Jer, pazite, vi prepodne možda se osjećate možda kao muško, ali već u toku popodneva može da vam se desi promjena u svesti i da se popodne osjećate kao žensko. Ali uveče kad izlazite negde u grad ili na neku zabavu ili već pozorišnu ili filmsku predstavu, vi možete se osjećate nekako drugačije. Pa sad imamo, na zapadu pogotovo, imamo vrtiće za decu gde deca mogu da se izjasne kako god da se osjećaju. Pa sad imamo neku decu koja se izjašnjavaju da su mačke. A neka se izjašnjavaju da su psi.
E sad, za tu decu koja se izrešnjavaju kao mačke, mora da postoji jedan deo, jedan pravougaonik, jedan sud dublji, gde ima peska, da bi deca koja se osjećaju kao mačke mogla da vrše nuždu isto tako pred svima kao što mačke to rade u kućama gde smo im obezbedili da to imaju gde da rade. Znači, ludilo je jedna od neograničenih stvari i ono što pokušavaju da nam nametnu to je da mi to ludilo prihvatimo kao ok, kao mislim sve je ok. Ali poštovani gledalci, ponovo procenite sve sa onim što nosite u sebi, sa živim Bogom kog u sebi nosite, duša je predstavnik tog živog Boga, pa vi vidite da li to sa vama, kako kažu, rezonuje. I ako rezonuje, ako ne rezonuje, nemojte da nasedate na takve floskule i na takve, ne znam ja šta da kažem, obmane, hipnoze i opsenarije svake vrste. Znači, mi smo zaista u situaciji da smo naterani sada, jer ta veštačka inteligencija koja se sve više implementira, prati svaku našu reč, izgovorenu, napisanu, bilo gde, u mailovima, u našim porukama, tweetovima, Facebook postovima, svuda se prati. I ako vi po tim nalozima koje neko postavlja niste korektni, nego upotrebljavate neke reči koje mogu da budu, ne znam nija kako, okarakterisane, na vašem profilu koji neko pravi, a neko pravi profile svih ljudi bilo gde, iako mi mislimo da možda nismo bitni, ali da nema razloga da nas neko prati, svi se ljudi prate i o svakom čoveku se pravi profil, pravi se ono što se kaže dosije, jer ne zna se kad, šta, kako može neko da uradi, a onda će samo izvući iz tog nekakvog fajla i nakačiti nam ko zna šta, a naravno tu može se isfabrikuje mnogo toga, od Photoshopa do raznih drugih sistema i voice recognition stvari. Metode manipulacije su ogromne. Tako da, trebamo da budemo svesni, nas su doveli u situaciju da mi sami sebe cenzurišemo. Jednostavno, to je gubitak i ograničenje slobodne volje, a sve što ograničava ili nameće svoju volju drugim bićima je satanizam. To je suština satanizma, da drugim bićima onemogućava ispoljavanje slobodne volje, nego nameće volju jednoga ili nekoliko pojedinaca svima ostalima. Prema tome, poštovani gledaoci, naše je da se obožimo, da se molimo Bogu da bude Božja volja i da vidimo šta će to sve Bog da dopusti. Sve se događa ili po Božjoj volji ili po Božjem dopuštenju. Ovo što se događa je Bog dopustio da bismo se mi osvestili, da bismo izašli iz te iluzije, jer što je bolest teža, to je lek gorči. Tako da treba videti to na pravi način i jasno i glasno iznutra, a iz polja reći ne i ismejati celu tu priču na način da nas ne zastrašuje, nego upravo kroz humor i kroz smeh sve to eksponirati da i drugi ljudi mogu da vide da je to samo jedna od iluzija koja nam se nameće. Zašto u poslednje vreme imamo toliku ekspanziju takozvanih teenage zvezda? Naime, neko ima 14-15 godina i već je svetski ili globalno popularan. Pa, to je način kako se isto podržava i pojačava ta iluzija, jer do 22 godine mi smo, što se kaže, nezreli. Nije slučajno da do 21 godine na zapadu osoba nije punoletna. Znači, sa 22 godine mi smo, da kažemo, preživeli ono što se zove mladost. Odnosno, u stvari, detinjstvo. Od 22. do 44. godine je mladost. Od 44. do 66. je zrelost, a od 66. nadalje, do 88. ali i dalje, je ono što se zove starost, ali ona treba da bude praćena mudrošću. A mi sada imamo agendu da se svi ljudi koji završe svoj radni vek, po hitnom postupku, a pogotovo ta agenda globalizma traži da to ne bude više od 48 penzija i da se sa tom osobom završi, da se ona pošalje na onaj svet. I da se mudrost koju bi ta
zrela i stara osoba mogla da prenese i svojoj deci i svojim unucima, na taj način preseče, a nažalost, umesto da imamo sada tu mudrost koja se deli, mi imamo sve više Alzheimera, sve više demencije, znači pod uticajem sve te hemije i svih tih trovanja koje nam se događaju, ljudi postaju zaboravni. I prekinut je prenos mudrosti sa starijih na mlađe. E sad, zašto se potenciraju te teenage zvezde? Pa zato što su to još uvek deca koja nemaju pravu mudrost, koju nemaju nikakva prava znanja, ali za Boga ona su influenceri i prenose na tinejdžere takođe svoje neke, a u stvari najčešće su to agende onih koji ih promovišu da dođu na to mesto, da bi promovisali svoju agendu kroz kobajagi tinejdž zvezde. Znači one su samo instrumenti da se pogrešna ideologija, pogrešna znanja, odnosno neznanje i iluzija implementira u te mlade slojeve, u tinejdžerske slojeve. Znači, jednostavno, to nema nikakve veze sa nikakvom mudrošću ili ne znam čime, da su to, ne kažem da nema dece, među nama se rađaju deca koja su ono, došla iz drugih svetova da iznutra promene planetu Zemlju, imaju fantastična znanja. Ali ono što ovi kontrolisani i posjedovani mainstream mediji nude čovečanstvu je manipulacija, nažalost. Tako da, je to jedan projekat kako što brže i lakše ubaciti iluziju u glave tih mladih ljudi, jer ona će teže da se izvuku iz nje. Tu takođe imamo i neke druge stvari preko koji se nameću i misli i standardi. I da li je recimo moguće da se ovi visokobudžetni filmovi, a danas u Hollywoodu retko koji ima budžet manji od 50 miliona dolara, i to sam baš pratio već određeno vreme, snima je to čisto samo zbog povrata novca sa blagajne ili ima nešto više? Pa taj Hollywood je takođe jedan od mehanizama, znači to je ono što spada u medije, u kulturu, u tom širokom pogledu, kako se vrši, mi vidimo da se kroz filmove, znači ono što Hollywood radi, vrši neurolingvističko programiranje. Ne znači da tu nema nekakvih zaista dobrih stvari. Matrix 1 koji se pojavio, da kažemo, onako kao prava bomba u tom smislu, koji nam je pokazao na jedan naučno-fantastični način, mada kažu da to nije naučna fantastika, nego da je dokumentarni film. Mislim, pojedini mislioci, a ja se s tim slažem, nam je objasnio kako može se kreirati potpuno veštačka realnost i da ljudi veruju da oni žive te neke živote dok su ovamo samo u ćelijama gde služe kao baterije za tu veštačku inteligenciju koja kreira Matrix za njih. To je ono što se nama događa. Mi takođe živimo u Matrixu, u iluziji. Nismo baš u ćelijama kao u filmu Matrix da pravimo samo struju, ali smo takođe izvor te negativne energije kroz strahove, ljutnje, besove i sve moguće negativne emocije. Mi hranimo te negativne entitete koje postoje, koje zovemo mračnim silama, demonskim silama ili na neki drugi način. Mi takođe služimo njima kao izvor energije. Znači, tu je vrlo dobro objašnjeno šta se tu događa. Tako da, Hollywood je priča koja je takođe kontrolisana od strane, znači, tajnih službi, snimaju se filmovi sa određenom tematikom, to uopšte nije slučajno. Nije slučajno što se događa u reality show odjednom i kod nas, ali verujte da smo mi još na niskim granama, kako je to recimo u Americi, koliko tamo ima reality showa koji odvajaju ljude od realnosti. Zovu se reality show, a oni ih upravo odvajaju od realnosti i uvode ih u neke tuđe živote. Poštovani gledaoci, vratimo se sami sebi dok još imamo kome da se vratimo. Vratimo se u realnost i ne dozvolimo da nam ni Hollywood, ni Bollywood, ni ne znam ko sa nekakvim svojim, mada mislim da Bollywood nema neku takvu agendu kao što ima Hollywood, Zapad je daleko otišao u mind control programima i sve to što se radi, sad kažu da su najbolji režiseri prešli sa filmova na serije, jer filmovi se povremeno pogledaju i tako dalje, a serije svakodnevno idu
ne znam, satima i satima. Pa da, one su dugogodišnji projekat. Da, i onda to, znači ono, pa onda ljudi koji ne mogu da prate seriju tokom nedelje, rade ili ne znam, imaju druge obaveze, e onda za vikend rade čuveno binđovanje, kako zovu, e onda ne znam koliko epizoda odgledaju u dahu i prosto čovek više ne može da živi više ako ne prati. I to je problem svoje vrste. Nemojmo da dozvolimo da budemo izvan realnosti. Ono što je realno, to je ono, mi moramo nešto da jedemo, ajmo da jedemo kvalitetnu hranu, ono što je Bogom dano, što raste u prirodi, povrće, voće, znači ono, žitarice, mahunarke, semenke, koštunjevi plodovi. Znači, ajmo da jedemo pravu hranu, a ne ovo što kupujemo, na primjer, u supermarketima, to, poštovani gledaoci, nije hrana. Nešto što može da traje mesecima ili ne znam godinama, to nije hrana. Hrana je nešto što se sveže jede i ima par sati ili možda dan, dva, znači zaista upotrebnu vrednost. Ili ako se suši, na prirodne načine može da nam posluži zaista na blagodet. Znači, izađimo u prirodu, budimo na suncu, povežimo se sa suncem, hodajmo bosi po zemlji kad god je to moguće, dodirujemo zemlju rukama, sadimo cveće, bilje, nešto, uspostavimo vezu sa kreacijom, sve je jedno, jedno je sve, a mi smo se izolovali. Znači, ne kažem da se ne pogleda nikakav film ili tako nešto, ali budite svesni da se kroz taj, znači, i filmsku industriju i naročito sada serije, zaista vrši uvođenje u virtualnu realnost, a evo sad je tu i metaver se pominje, znači potpuno prelazak u drugu realnost, to je bio i jeste još uvek taj second life, gde mi biramo šta ćemo i kako da živimo, a sa veštačkom inteligencijom koju spremaju da implementiraju, jer svu digitalizaciju koju rade, to je osnova za veštačku inteligenciju, pokušat će da nas totalno odvoji od bilo čega realnog. Ugasimo televizore, pogledajmo na YouTube-u ono što mi želimo, kao što je ova emisija, što radimo ja na svoj način, Nemanja na svoj način. Pogledajte ono što vi želite i ako vas to ne oplemenjuje, ako vas to ne čini srećnim, ako vas ne čini radosnim, ako vas ne ispunjava empatijom, ljubavlju i onim što mi kao ljudska bića jesmo, da se mi opet srećemo, družimo i zagrlimo i rukujemo i poljubimo i da odigramo kolo i plesovi i tako dalje. Znači, ako se mi odvajamo od drugih ljudi, onda je to zaista pogubno po nas. A to je ono što su nam pričali kroz socijalnu distancu. Radite, znači ne fizičku distancu za Toyota Corolla, nego socijalnu distancu, što te nebožanske sile i žele, jer mi odvojeni smo slabi, a zajedno smo jaki i neuništivi. Znači, filmovi vrlo odabrano, po nešto pogledati, ne treba biti fanatik, ali sa merom, a sa serijama još opreznije, jer one još više uzimaju naše vreme i još više nas okupiraju i izvlače iz realnog života. Pa da, zanimljivo je i kad se gleda onako hronološki, kad smo imali ekspanziju kojih filmova, onda se baš vidi da u poslednje dve decenije nismo imali ni jedan dokumentarni film na ovim prostorima, ali smo imali jedno 20 serija koje promovišu kriminal i slične stvari. Pa, tematski se radi, znači to oblikovanje uma, za njega je Tavistock institut u Velikoj Britaniji zadužen. Od oblikovanja uma kroz filmove, kroz serije, kroz modu, kroz hranu, znači sve. Znači oni pokušaju da nas totalno zombiraju, da radimo baš sve ono što oni hoće. I kako kaže, kad ubedimo ljude da je sneg crn, onda smo uspeli. To je njihova agenda. Rim se bavi, znači, delom koji se tiče religije, duhovnosti i uopšte, znači, vere u celini, znači, on to radi taj deo, a Washington radi onu drugu priču, znači, ono, sila i moć na terenu, svetski policajac i tako dalje, zastrašitelj, izvršitelj i uterivač, ne znam, dugova ili čega, bilo šta. Znači, poštovani gledalci, sve je to, da kažemo, kanalisano protiv našeg interesa, mi bismo trebali da upravo radimo ove stvari, znači povezivanje među ljudima. U tu svrhu ću vas podsjetiti na sabore. Mogu da se koristi neke druge reči, ali sabori su nekad bili
mesta gde su se ljudi sretali, znači ono, da li iz jednog sela, da li iz više sela, jer se živelo na selu. Gradovi su bili retki i tako dalje. I onda je tu svako od trgovine do razmene nečega, do nalaženja leka za neke probleme, ono što kaže navoda džisanja, spajanja momaka i devojaka, prosidbi, ne znam s čega sve ne ugovora, igralo se, pevalo se. Znači, tu su ljudi uspevali da sve svoje potrebe zadovolje, ali u direktnom kontaktu. Znači, čovek sa čovekom, mi smo empatična bića. A sve ove priče služe da nas odvajaju, odvajaju i odvajaju. Nekad su ljudi po tim zadružnim domovima, po selima, imali, znači, ono, maltene svake večeri, ono, neka posela, nešto, pevalo se, igralo se, igla se kola i to sve, i sve se to raspalo sa dolaskom televizije. A onda se otišlo još dalje i dalje, sad smo došli do tog interneta bez koga maltene ne možemo da živimo. A cela filozofija ove civilizacije je postala da nas ubedi da mi ne možemo više da živimo bez onoga što nam uopšte nije potrebno. Jer život se odvijao mnogo bolje i na pravi način se mogao zvati životom kada nije bilo televizije, kada nije bilo ni interneta, pa kada nije bilo ni radija, pa uvek su ljudi nekako komunicirali i mogli da sve svoje potrebe zadovolje, pa čak i želje neke ili većinu da ispune. Znači, nemojmo da idemo dalje i dalje, znači, to su kreatori iluzije, ajmo da izađemo iz toga, znači, ajmo da mi pogledamo, pratim i ja YouTube, naravno, YouTube, i zaista, ono, gledam, prepoznao sam do sada ko zaista radi prave stvari, koji ima zaista supstancu koju treba da podeli sa drugima, prepoznajem i kanala i voditelje koji zaista rade pravu stvar, znači daju nešto što je na blagodet čoveku. E, ajmo da to gledamo, a da televiziju zaista, možemo mi da pogledamo vesti, jako su crne, ali samo da bismo znali šta oni hoće da implementiraju i da im se nasmejemo u lice. A uvek je to ono, što se kaže, mind control program. Televizija, na primer, nikada nije, znači, ni ideja započeta da bi to nekoga zabavilo, informisalo, obrazovalo ili na neki način produhovilo. Ne, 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 to je od početka bio mind control program, jer naši umovi rade sa slikama i ta priča kad se sa slikama radi je bila upravo to da se radi kontrola ljudskih umova. E pa, poštovani gledalci, nemojmo da dozvolimo da to bilo ko dalje radi, nego u sebe zaroniti, povezati se sa dušom, sa božanskim predstavnikom u nama i odatle vući poteze koje mi osjećamo da su pravi. U tom smislu i filmovi, i Hollywood, i serije, i sve ostalo, znači, i uopšte mainstream mediji su u vlasništvu globalista koji nam oblikuju svest na taj način. E pa kad to znamo, onda uradimo ono čuvena naša varijanta sa helma inat. Znači, kontra, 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 suprotstaviti se tome, ali slediti taj osjećaj iznutra kako i šta uraditi. Znači, pitajte, a kako, a šta ja treba da uradim, šta da naučim, i onda hrabro i dostojno sledite taj glas iznutra. To je rešenje. Da, pa ovde ljudi kao da su izgubili tu ličnu konekciju sa sobom i imao sam prilike isto da razgovaram sa nekim ljudima o tome da što više gubimo dodir sa realnošću i sa kontrolom vlastite privatnosti, to se pojavljuju vernije aplikacije koje oponašaju taj život koga se odričemo, i onda mi trošimo vreme da brinemo nekim virtualnim junacima dok sami degradiramo. Sećam se da je neki Japanac, neki momak, Japanac organizovao venčanje sa likom iz nekakve videoigrice. I onda je rekao, kaže, žao mi je što nisu, kao što moji nisu došli. Njemu je žao što ga njegova familija nije podržala da dođe na takvo jedno venčanje. A neko mu je dole dopisao, kaže, pa ništa, kaže, ni njeni nisu došli. Znači, nemojmo da dozvolimo, poštovani gledalci, da nas toliko izvuku iz onoga što mi jesmo.
nemojmo uopšte da pokušavamo da budemo nešto drugo. Jer, kaže, budi ono što jesi, jer sve ostale uloge su već zauzete. Bog se kroz svakog čoveka ispoljava na poseban način. Nema dva ista mrava, poštovani gledalci, a kamoli dva ista čoveka. Prema tome, živite svoj život autentično, ne dozvolite da nas uvode u nekakve paralelne realnosti, gde ćemo mi svi da budemo da li Rambo, da li ne znam koji lik ili ne znam koji muški ili ženski lik, ili sada više se i ne zna koji su to likovi, jer i sam i Disney produkcija je sada u crtane filmove ubacila raznorazne likove, shodno LGBT agendi, tako da nemojmo da dozvolimo da nas oblikuju na način od spolja. Oblikujte same sebe na način kako to iznutra osjećate. Pitajte sebe tu u srcu, unutra, u duši, a šta ja to treba da radim? Ono što ste kao mali osjećali da hoćete da radite, da budete, pa to je sećanje na taj dogovor koji smo s Bogom napravili i koji je potvrdio tu našu inkarnaciju koju smo mi izabrali, znači ovaj život. Znači, ajte da odživimo taj život tako kako smo ga prihvatili i kako smo obećali Bogu da ćemo da uradimo. U protivnom, mi ne samo da ne živimo svoj život i svoju karmu i kako mi možemo da napredujemo, nego potpuno živimo jednu iluziju koja nas potpuno, ono što se kaže, stavlja u ono što se kaže u zatvor. I mi tu, ili ono kao onaj miš koji se onom bubnju trudi da se kreće, pa čak i brzo da trči, ali nigde iz tog bubnja ne izlazi. E pa nemojmo da dozvolimo da budemo mi taj miš ili paco u tom bubnju, jer svejedno koliko brzo trčimo, mi nigde ne napredujemo. Naša je poenta da stanemo, da izađemo iz bubnja i da koliko god male pokrete napred pravimo, korake, da mi idemo ka svom suđenom cilju, ka sudbini za ovaj život, a ako duhovno svesno napredujemo, mi to možemo onda da uradimo vrlo brzo, da u jednom fizičkom telu više života pređemo. I to je, poštovani gledalci, moguće. Ali nemojmo da dozvolimo da nas kroz naš um, koji je zarobljen tim svim fenomenima koji se događaju, da nas drže zaista. Mi smo u stvari, kao što i kaže u filmu Matrix, evo to me podseća, zatvor za tvoj um. Matrix je napravljen da bude zatvor za naš um. Pa i ta iluzija Maja u kojoj se nalazimo, takođe zatvor za naš um. To se samo prevazilazi i oslobađa se tako što ulazimo u srce i onda sagledavamo šta je realnost. Pratite svoje osjećaje koje dolazi odavde i sledite taj osjećaj, sledite intuiciju. Sad si baš otvorio jednu kompleksnu temu. Zašto je ljude tako lako posvađati? Ti sada naveo je to samo jedan faktor koji jeste najčešći, doduše možda i nije ima nešto uz taj faktor što onako deli samo na veće grupacije kada pričamo o religioznom opredeljenju, ali kako je moguće da se ljudi posvađaju ne samo od toga ko u šta veruje ili ko je šta po nacionalnosti, nego doslovno do takvih banalnosti da li je bolji Audi ili BMW, čak i oni ljudi koji recimo voze Škodu. Što isto se dešava, koliko god ludo zvučalo. Pa, to je, poštovani gledalci, znači, ljudsko biće ima pet osnovnih delova. Ima fizičko telo, ima životnu snagu, ima um, ima srce i ima dušu. Dušu je večna i besmrtna i ona uzima ova četiri dela za svaki život drugačije. Znači, mi menjamo i tela, menjamo i životnu energiju, menjamo i um, menjamo i srce. Za svaki život biramo ono što nam treba za taj život. E sad, ako se naša svest nalazi samo u umu, um je taj, da kažemo, ta božanska tvorevina koja sve vidi odvojeno. Znači, ovo sam ja, ovo je Nemanja, ovo je kamera, ovo je svetlo koje nas osvetljava. Ovo su zidovi, prozori, vrata, slika, ne znam sve. Znači, um je taj koji nam služi da se u ovom fizičkom svetu mi snađemo. On sve vidi odvojeno i on ima, stiče zadovoljstvo sve veće i veće sa što većim podelama i usitnjavanjem. Konkretno u fizici,
ko što je moja specijalnost, ja sam fizičar po obrazovanju, znači ne da smo došli do atoma, atom znači nedeljiv, ali nije to bilo dovoljno umu. Onda smo tu to podelili na elektrone, protone i neutrone. Pa smo onda otišli na subatomske čestice, ono, i dalje, ovaj, još dublje, pa smo došli do kvarkova, pa se sad ide dalje, pa i tome kraja nema. I to je ta igra uma koja će da deli i da sve vidi odvojeno. I to je ono što um može da radi. Ali um nije stvoren od strane Boga da bi on vodio ljudsko biće. Ljudsko biće vodi duša, kroz srce, pa onda do uma, životne snage i tela. Znači, um bi trebao samo da bude, ono što se kaže, instrument ili izvršilac naloga duše. Nikako on da vodi. E, a kad se mi nalazimo u srcu, što je to, koliko je to razlika između uma i srca, kažu 33 cm ili ne znam kako kod koga, koliko, ali to što je toliko malo u santimetrima je ogromna stvar u stanju svesti. Kad mi iz stanja svesti duhovnog srca posmatramo svest, onda je sve jedno, jedno je sve. Onda imamo osjećaj jedinstva svega sa svim i nas sa svime i imamo osjećaj ljubavi prema svemu. E, to je potpuno, znači srce vidi sve kao jedno, a um vidi sve kao podeljeno. E sad, mi imamo problem, do rascepa u ljudskom biću je došlo između uma i srca i to je potrebno spojiti. A to se postiže kroz molitvu, kroz koncentraciju, kroz meditaciju, tihovanje, suzrcanje i kroz kontemplaciju. Znači, poštovani gledalci, mi smo tu razdvojeni, to treba da spojimo. Da naloge duše date kroz duhovno srce sprovedemo u um. Zato je neophodno, kako kaže čuvena taoistička mudrost, svako ljudsko biće bi trebalo da meditira bar 20 minuta svakog dana, osim ukoliko nema vremena za to. A ako je to slučaj da nema 20 minuta vremena za meditaciju, onda znači da treba da meditira sat vremena, jer je već u problemu. Znači, već ima dijagnozu koja mora se leči sa sat vremena tihovanja. Kao što odmaramo mišiće, kao što odmaramo telo od napornog rada, i um treba da se odmori od previše razmišljenja, da se spusti u srce, da se tu pročisti, da se smiri i da bude instrument duše, a ne on da bude gazda u kući. To je kao kad tinejdžera dovedeš u kuću da on bude gazda, a tinejdžer potroši pare na video igre, na grickalice, gazirane napitke, ne daj Bože alkohol i drogu i tako dalje, a ne podmiri troškove, ne plati račune, ne nabavi zdravu hranu, ogrev i odeću i obuću za čitavu familiju. Kako čovek zna kada je uopšte punoletan, ako ne gledamo po godinama? Pa znate šta, srećem i sretao sam i srećem ljude koji, bez obzira koliko godina imaju, još uvek nisu mentalno gledano dostigli svoju punoletnost. Znači, nije to samo pitanje, poštovani gledalci, godina, ali činjenica je da su ti naši da kažemo, na vilicama poslednji zubi umjaci, nisu slučajno nazvani umjaci. Zaista je neophodno da se potpuno razvije u biološkom smislu telo, da bi mogli da kažemo da se stiče pamet. Potrebno je vreme. Ne može se to tako, na zapadu sam se sreo sa tim da mladi ljudi koji prođu neke online kurseve koji traju ne znam koliko sati, za koje plate od 800 do recimo 1600 dolara je bilo tada, postanu life coachi. Oni sabiju nešto u glavu, imaju dovoljno dobru memoriju, i sada oni počinju da uče druge ljude, naravno koji ubede da su oni zaista, ono što se kaže, treneri života, da oni njima nešto pričaju. Mladost je mladost, ona je sklona naravno pravljenju mnogih grešaka, ali nisu problem greške. Treba osvestiti greške i ići dalje. Znači, mi kroz greške učimo. Naš cilj nije uspeh i neuspeh, naš cilj je napredak, a on se ostvaruje kroz i poraze i pobede, kroz greške i kroz ispravne stvari. Znači, uspešan čovek je samo onaj neuspešan čovek koji nije odustao. Znači, nemojte da odustajete ako vam se događaju greške. Ali ta priča da ćemo mi tako rano moći da steknemo mudrost,
Pa, ja sam sa 20 i nešto godina ili tako mislio da sve znam i da sve mogu i tako dalje. Znači, to je faza kroz koju se prolazi. To sve znanje, osjećaj, ali nas onda život, ako je bolest teška, onda kroz vrlo gorka iskustva nauči da to nije tako kako smo se mi samo obmanuli. Neki tu prođu, zavisi od dubine samoobmane, neki prođu sa manje gorkim lekovima, neki prođu sa vrlo gorkim lekovima, ali to je sve za nauk. Mudrost se stiče kroz vreme, potrebno je družiti se sa mudrim ljudima. E sad, što se tiče znanja i neznanja, postoje jedna velika isto mudrost, sad opet dolazi sa istoka, mnogo mudrosti dolazi sa istoka, pa kaže, ako neko zna da ne zna, poduči ga. Ako ne zna da zna, probudi ga. Ako neko zna da zna, sledi ga. A ako neko ne zna da ne zna, kloni ga se. Tako da treba da budemo dovoljno mudri. Naravno, bit će tu i nekakvih zavođenja na nepogrešne puteve, ali ako smo mi iskreni tragaoci za istinom, nas će Bog dovesti, to naše unutrašnje ja, najviše ja, dovesti na pravu stvar. Mi ćemo prepoznati da nešto nije u redu i prepoznati obmanu, izvući se iz nje i tražiti pravi put. Ne znači da neće biti grešaka, ali u principu treba slušati starije, ne ići za njima, ali poslušati njihova iskustva. Naravno da ni najbolji savjet ne može da pretvori ni iskustvo u iskustvo. Dok ne dodirnemo vatru, nećemo znati šta je vatra. Dok ne uđemo u vodu, nećemo znati da je ona hladnjikava i mokra. Znači, morat ćemo da život živimo sami, ali autentično. I ta mladost koja misli da će sa nekoliko, ne znam, pročitanih knjiga ili ne znam, filmova gledanih ili ne znam šta god i tako dalje, internet obrazovanja, u jednom trenutku pomisliti da sve zna. Informacije i količina informacija nisu znanje. Znanje je šta? Raditi sa informacijama koje dobijemo. Tako da, imajte razumevanja za mlade ljude, nije im lako, jer mi stariji isto dajemo mnogo loših primjera i ne navodimo ih na prave stvari, jer ni mi nismo došli do pravih stvari, ali je uvek bilo mudrih ljudi i onih koji su mogli da ukažu na put, zvali ih mi duhovnici, učitelji ili primjeri koje treba slediti i obogatiti svoj život. Tako da, savjet je da se voli taj mladi svet, da se nadahnu, da osete šta je ljubav. Jer ako osete šta je ljubav, ako budu voljeni, oni će moći da i oni da vole i da prenesu ljubav na druge. Tragedija tog zapadnog sveta, kolektivnog zapada, je zaista nedostatak ljubavi. Znači, tamo je samo interes, pojeo sve i ljubavi nema, i onda deca ne mogu da ništa promene osim obrasca koji su videli od roditelja, a to je samo surova eksploatacija, uzmi što više od bilo koga i nagomilaj što više materijalnih bogatstava, zarad čega, ne znaju ni oni sami, ali misle da to tako treba. Mlade ljude od najranijeg doba, znači od bebe u stomaku pa do kraja svog života treba voleti, treba voleti sve ljude, to je u svima raste Bog i ljubav je jedina sila koja će moći da promeni. Pritisak na mlade ljudi, nemoj ovo, nemoj ono, pa znamo da to odmah izaziva revolt. Strpljivo, sa puno ljubavi i puno strpljenja, budite primer, pa će vas mladi slediti. I vas, i nas, i mene, i tako dalje, znači to važi za sve. Eto da te pitam još, na osnovu čega bi ljudi trebali da biraju, ne trebamo reći idole, ali heroje i osobe od uzora? Pa, ako smo iskreni, zaista, mi ćemo osetiti, ja sam kao mali kad sam se pitao, to je bila 7-8 godina, a šta ću ja da radim u svom životu? I odgovor koji je došao iz mene je bio da ću ja biti naučnik. Ali ne neki običan naučnik, onako sa belom mantilu, s naočarima, dobro, proćelav i ja sam doživio tu sudbinu genetički i tako dalje, ali onako pogribili, sad on tamo nešto radi, ne takav naučnik. Ja sam
osetio i znao da ću ja biti naučnik, ali nekakav neobičan naučnik. I poštovani gledalci, baš tako ispade. Ali ja sam sledio to. Znači, ajmo da mi uđemo u sebe i da vidimo, a šta mi to treba da radimo? Šta da budemo? I da onda, da to sledimo. Da svoju decu, znači, zaista natopimo ljubavlju i da im damo slobodu da ona probaju razne stvari. I nemojte da se brinete zato što se nisu zadržali na jednoj stvari. Dete će pronaći samo sebe u jednome. Neka iskusi razne stvari, neka vidi da vam ne bi zamerilo, e, niste mi dali to u životu. Znači, nemojte dozvoliti da vam deca kažu, ti mi nisi dao to i to, bilo ocu, bilo majci. Znači, dozvolite im da ona ispune sebe na način kako ona osjeća, kako Bog u njima osjeća. Naravno da tu postoje razne opasnosti, naravno da postoje razne stranputice, ali to znači da vi treba da se molite za vašu decu, da ih Bog čuva, jer kako kaže Halil Džubran u Proroku i Prorokovom vrtu, vaša deca nisu vaša deca. Vi ste samo lukovi iz kojih Bog odapinje svoje strele. Kada kažeš da smo svi Božija deca, onda naravno podrazumevaš i aspekt duše koji je neizostavan. Da li onda stoji ta konstatacija u današnjem vremenu? Pa, mi se sad razdvajamo upravo na ono što možemo da kažemo da su ljudi. Znači, da bi ljudi bili zaista, da bi smo mogli sebe da nazovemo ljudskim bićem, poštovani gledalci, mi trebamo da budemo navigovani iznutra od tog živog Boga koji nas ispunjava i koji kroz nas ispunjava tu svoju božansku igru, lilu, kako god je zovemo. Ako smo mi bića koja smo navigovana s polja, znači sve dolazi s polja kroz naš um i mi kroz um isto tako odgovaramo, mi nismo prava ljudska bića, mi smo onda neki zombiji, neki klonovi ili ne znam šta, neke kreature koje liče na ljude, ali nisu ljudi. Zato je neophodno oboženje da bismo sebe mogli da nazovemo ljudskim bićem. Bog je u svemu što postoji. I u ljudskom biću raste, u svakom od nas, u svakom ljudskom biću raste novi Bog. Sve što je usmereno protiv čoveka, usmereno je protiv Boga. Da bismo mi mogli da sebe zovemo ljudskim bićem, neophodno je da se povežemo sa tim živim Bogom koga nosimo u sebi i da kroz svoju intuiciju, kroz svoj osjećaj živimo ono što taj živi Bog želi da manifestuje i ispolji kroz nas. E onda ćemo biti prava ljudska bića. Tako da, molitva, koncentracija, meditacija, kontemplacija, to su sve alati koji nam služe da se mi obožimo i da se povežemo sa živim Bogom u nama. Naravno da ne smemo da namećemo, odnosno ne treba da, mi imamo slobodnu volju da namećemo čak i svoju volju drugima, ali to je osnova satanizma. Inspirišimo druge ljude da budu, da pođu našim primjerom. Ali prvo mi trebamo sebe da promenimo da bismo mi bili taj primjer i to je ono šta da postane čovjek u životu. Kad vidi ono što osjeća da je božansko, da je ono prava stvar s kojim rezonuje, onda će dete reći, e, ja hoću da budem kao Novak ili hoću da budem kao Tesla ili hoću da budem kao Mileva Marić ili ne znam ko već. Znači, mi prepoznajemo ko su nam uzori i ko treba. Znači, neka komanda bude za mnom, a ne napred. Znači, živimo život kako Bog u nama želi da ga živimo i onda će to da se prenese na druge ljude, to će biti inspiracija drugim ljudima i tako će se dobro proširiti, kako se kaže. Znači, primjerom, znači, postajanjem onoga što mi suštinski, intuitivno osjećamo da mi treba da budemo i u šta treba da izrastemo. To je način, znači, promeni sebe i promenit će se svet. Nemojmo da očekujemo da će se drugi promeniti pre nego što se mi promenimo. To je nemoguće. Svet koji vidimo je ogledalo nas samih. I ako nam se ne sviđa to što vidimo u ogledalu, trebamo sebe da promenimo. I to je ona izreka koja kaže da lopov u svima vidi lopova, prostitutka u svim ženama vidi prostitutke, a svetac u svima vidi svece.
Jedino političar u svima vidi glasače. Jedino političar u svima vidi glasače. Promenom sebe mi menjamo svet. Znači, i pominjeni kanal Obožene koji sam ja pokrenuo upravo ima za cilj da se svi mi pojedinačno menjamo i da radimo na sebi, pa će se ovaj svet promeniti. Nikako drugačije, poštovani gledalci. Mito, hvala ti puno. Molim, hvala i tebi, Nemanja, što je opet nešto iz mene izašlo da se podeli sa vama, poštovani gledalci. Želim vam svako dobro. Samo putem oboženja, oboženje će nas dovesti do slobode i do opet naše države. Obezboženje nas je dovelo tu gde jesmo. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji. Još jednom zapratite Mitin kanal Oboženi i pratite redovno sadržaj. Pozdrav.